muzika me uvek vrati na pravi put. Onda kada sam u stvari kada imam najmanje nade da to što radim ima smisla ili da ću možda jednog dana ostvariti još neke nove snove koje stalno sanjam, muzika je ta koja me vrati na pravi put i negde prva stvar koju uradim je sedem za klavir kad sam nervozna i počnem da sviram, da pevam i iz toga nastane nešto novo i to novo nešto donese opet neki novi napredak, prosperitet, ideju i onda to ide tako jedno kolo koje se odmotava, a zapravo početak je uvek to što ja sedem za klavir i počnem da pevam. Dakle, klavir je i najbolji prijatelj negde. Jeste. I on je istrpeo mnogo toga, i dobrog i lošeg.